veliki problem sa ovim kamionom. Kad sam dolazio, bili su tamo čak, korona je bila do nadvožnjak. Gledajte, sad ću vam pokazati. Kad bude krenuo prema Dimitrovgradu, pokazat ću vam dokraj kolona. Vidim samo u daljini jedan autobus. Autobusa nema. Kada finišemo, ovdje se čeka nešto iznad sat vremena na našoj strani. Kako će biti tamo na Bugarskoj, to će oni putnici vidjeti. Autobusa nema, šlepera na našoj strani. Radi se efikasno, ulazi se u 7 kolona i na šalteru se čeka minimum vremena.